Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešavati zadatke koje su vezani za valjak, a valjak ćemo u tim primerima dobijati tako što ćemo imati pravougaonik koji će da se rotira. I kada se rotira pravougaonik, nastajaće valjak. Potrebno je da nađemo površinu i zapreminu. Zadatak koji radimo je da potrebno da nađemo površinu i zapreminu valjka, koji će se dobiti tako što imamo neki pravougaonik koji ima stranice 3 i 5 i da će on rotirati prvo oko duže svoje ose, a kasnije oko svoje kraće ose. Ajmo da uradimo prvo zadatak pod A. Znači imamo neki pravougaonik, on ima stranicu A da je 3 i ima svoju stranicu B da je 5. I sad će se vršiti rotacija pod A oko duže ose. Znači ovo bi bila ta duža osa pravougaonika. Meni baš neće ispasti lepo i sad će on tu da rotira. I nakon te rotacije i ovde sa strane će se pojavi još jedan pravougaonik. Imam ovde lepšu sliku kako bi to izgledalo, dakle ovde bi bila ta osa rotacije. Dakle ovde će nam A biti 3, takođe i ovde A 3, B je ovde 5 cm, tu je osa rotacije. Dakle kad ide ovako pravougaonik, on će da rotira i tu ćemo dobijati, da kažemo, nakon te rotacije neki valjak. Kako će izgledati taj valjak? Ajde, ja ću crtati to slobodnom rukom. Dakle, taj valjak nakon rotacije će izgledati nekako ovako. I mi baš ovdje u donjem delu ispao dobro, ali ono što je potrebno da zapazimo je da ako dobijem ja takav valjak, zapravo će meni ovo A koje imam da je 3 cm, će biti ništa drugo do poluprečnik. Dakle, R će nam biti 3 cm, a imat ćemo ovo B koje nam je zapravo 5 cm, da će to predstavljati visinu našeg valjka, odnosno predstavljat će podatak da je H jednako 5 cm. Mi možemo i vizualno da vidimo kako zapravo to izgleda kada imamo neki pravougaonik pa on rotira i od rotacije tog pravougaonika nastaje valjak. Ajmo da se vratimo opet na zadatak. Dakle, kad smo dobili ovde koliki nam je poluprečnik i visina, onda je potrebno da nađemo kolika je površina i da nađemo kolika nam je zapremina. Ajmo prvo sa površinom. Površina je jednaka u opštem obliku dve baze plus omotač. Šta bi bila baza u ovom slučaju? Baza je nama ovaj ovde krug. Formula za površinu kruga je r na kvadrat pi. Dakle, baza se dobija po formuli r na kvadrat pi. Baza je jednako r nam je 3. Dakle, to će biti 3 cm na kvadrat pi. Baza će biti jednaka 9 pi cm na kvadrat. I potrebno je da nađemo omotač. Iz čega se sastoji omotač? Pa kad razvijemo taj omotač, dobit će se ovako neki pravougaonik. Jedna stranica tog pravougaonika je visina h, a druga stranica pravougaonika je obim ovog našeg kruga, obim je 2rpi, dakle omotač jednak 2rpi puta h, omotač jednak, dvojku prepisujemo, r nam je 3 cm, pi prepisujemo, h nam je 5 cm. I sad sve to izmnožimo, 2 puta 3 je 6, puta 5 je 30, centimetar puta centimetar je centimetar na kvadrat, ali pre toga ću ovako da napišem pi. I dobili smo koliki je omotač. Kako sad nalazimo površinu? Dakle, površina će biti jednaka dve baze, znači bit će 2 puta, baza nam je 9 pi centimetra na kvadrat, dakle ovo je baza, plus omotač nam je 30 pi centimetra na kvadrat i potrebno je na kraju samo to da pomnožimo i saberemo ovo 9 puta 2 je 18, dakle 18 pi centimetra na kvadrat plus 30 pi cm na kvadrat i dobit ćemo konačno da je površina kada saberemo 18 pi 30 pi, dobijemo 48 pi cm na kvadrat. Ajmo sada da nađemo zapreminu, ne znam baš tačno formulu za zapreminu, ali znam da je zapremina valjka jednaka bazi puta visine. Zapremina valjka će biti jednaka, bazu smo dobili da nam je 9 pi cm kvadratnih, a visina je po tekstu zadatka jednaka 5 cm, dakle imat ćemo da je V jednako 9 puta 5, 45, pi prepišemo centimetar kvadratni puta centimetar je centimetar kubni i na taj način smo
uradili ovaj zadatak, a kada imamo da naš pravougaonik rotira oko duže ose. Ajmo sad da uradimo zadatak kada rotira oko kraće ose. Znači, radimo zadatak pod B, opet ovdje imamo da je A 3 cm, B da je 5, ali u ovom slučaju ćemo imati da osa rotacije ova kraća stranica, odnosno 3 cm, pa prilikom te rotacije ovako će se dole dobiti pravougaonik. To smo lepše ovako nacrtali i onda sada tom rotacijom bukvalno se dobio ovako neki valjak. Ne znam koliko ću uspjeti sad lepo da ga nacrtam. I šta mi imamo kod tog valjka? Mi smo imali, dakle, kod ovog kvadrata da je ovo nama 3 cm, a da je ovo 5. Šta je to sada sve za naš valjak? Šta je ovo ovde što je 3 cm? Pa to je zapravo visina našeg valjka. Dakle, mi dobijamo da je nama visina H jednako 3 cm. A šta bi nama bilo B? Šta B predstavlja? B ide odavde do ovde. Kada malo bolje pogledate, to je zapravo poluprečnik valjka. Dakle, poluprečnik valjka će sada biti 5 cm. Opet potrebno je da nađemo površinu i da nađemo zapreminu. Imamo da je površina jednaka 2 baze plus omotač. Bazu možemo da dobijemo po formuli r na kvadrat pi. Baza je jednaka r je 5, dakle to će biti 5 cm pa sve to na kvadrat pi. B će biti jednako 5 na kvadrat je 25, pi ćemo da prepišemo centimetar kada kvadriramo, to je centimetar na kvadrat. Omotač dobijamo po formuli 2r pi puta h, omotač će biti jednak 2 puta r nam je 5 cm, pi prepisujemo h nam je 3 cm. I sad samo to izmnožimo. 2 puta 5 10 puta 3 30, i prepišemo centimetar puta centimetar je centimetar na kvadrat, dobili smo i omotač i imamo sada da je površina, dakle, 2 baze plus omotač. Umjesto baze B pišemo ovo 25 pi centimetara na kvadrat plus omotač nam je 30 pi centimetara na kvadrat. Samo to sad pomnožimo i saberemo, 2 puta 25 je 50, dakle to je 50 pi centimetara na kvadrat plus 30 pi centimetara na kvadrat. Površina će biti jednaka 80 pi cm na kvadrat. Zapreminu dobijamo po formuli B puta H. Zapremina će biti jednaka, baza nam je 25 pi cm na kvadrat puta visina nam je 3 cm. Zapremina je jednaka 25 puta 3 je 75. Pi prepisujemo, a centimetar kvadratni puta centimetar je centimetar kubni. I dobili smo kolika su površina i zapremina iz ovaj drugi slučaj. To je to što se tiče ove video lekcije. Ne zaboravite se pretplatiti na naš kanal. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.